da počnem? Sve izgleda jako ukusno. Wow, ova torta je divna, sad ću je probati. Prelepo. O, a ovo je torta sa limunom. Probat ću. Unutra je med, obožavam. Jako ukusno. Wow, kako slatka roza torta. A šta je unutra? To liči na tečnu žvaku. Gledajte, napravila sam balon. Jako zabavno. Odlučila sam. Moje sestre pobedila. Čestitam. Da, prva pobjeda je moja. To. A sad mi se jede kuća od medenjaka. Jel može? Ovakva? Ja nikad to nisam pravila. Okej, pokušat ću. Naravno, draga baka, to može. To je lako za mene. Prvo treba iseći oblik. Da, treba izgraditi kuću. Dakle, prvo treba iseći sve detalje, a zatim sastaviti kuću. Odlično, sad ću ispeći to. Naviću temperaturu i sad čekati. Bako, šta radite? Ja neću da pravim slatkiše. To nije zdravo. A napravit ću zdravu kuću od povrća. To će biti mnogo ukusno. Dakle, prvo ću uzeti malo sira. Tako je, stavit ću to na tanjir. Zatim ću razmazati to uz pomoć kašike. Posle staviti brokoli, šargarepu i krastavac. Gledajte. To je prava slika, baš mi se sviđa. Svaka mi čast. A ja ću koristiti kekstu. Odgovara mi. Dakle, umočit ću ga u nutelu. O, da, to će biti jako ukusno. A sad ću spojiti to sve, napraviti krov i to je to. Ostalo je dodati marshmallow. Super! O, došla mi ideja. Dodat ću malo vatre. Da, sad ću istopiti svoj marshmallow. Jo, nešto nije u redu. O ne, moja kuća gori, šta da radim? Vidim požar. Sad ću spasiti Janice. Da, napravio sam auto od medenjaka. Da, savršeno. Stavljam na sto. Dodajem šlag. Janice, hvataj. Ozbiljno? Mislite da će mi šlag pomoći? O, hvala. To je zaista uspelo. Ugasila sam požar. Hvala, šefe. Nema na čemu, draga. Dakle, nastavit ću da pravim kuću. Stavit ću je na postolje. Odlično. A sada počinjem da ukrašavam. Prvo glazura. Zatim Skittles. To su mi omiljene bombone. Stavit ću ih u ove rupice. Tako je. I na kraju lepe šarene lizalice. I još malo konfeta i to je to. Ja sam završio. Pogledajte. Jesu svi završili? Odlično. Onda hajde da pokažemo naše kućice. Wow, kako super! Čekajte, je li to povrće? Pa dobro. A šta je ovde? Nešto nije u redu sa ovom kućom. Izgleda užasno. Neću da je jedem. A šta je baka smislila? Kuća od povrća, dobro. Probat ću. Odvratno. A mrzim povrće. Wow! A ova kuća izgleda prelepo. Ovakvu kuću sam i htela. Sad ću je probati. Wow, koliko slatkiša. Divno. Sve mi se sviđa. Dakle, ova kuća je sigurno pobedila. To znao sam. Ja sam najbolji. A sada želim burger. Dajte sve od sebe. Čekam vaša jela. Pa hajde da počnemo. Prvo nam treba sočno mleveno meso. Dodat ću so, biber. Tako će biti ukusnije. Gde je moj šporet? Aha, evo ga. Sada treba ispršiti meso. Već osjećam divan miris. To je predobro. Stavljam pokopac. A vreme je da i ja počnem. Ja sam najbolja u burgerima. Sigurno ću pobediti. Treba će mi blender. Aha, umutit ću sve sastojke. Odlično. A zatim ću dodati malo brašna. I obavezno biber.
Ostalo je sve to dobro promešati. Divno. A sada stavljam to u tiganj. Neka se prži. Pitam se šta je kod Lindsay? Ja, oni već kuvaju, a mene baš mrzi da spremam nešto. Zato ću koristiti set iz meka. Samo ću sastaviti sve to. Uzet ću malo krompira, zatim nagetce, prelijat ću sve sirnim sosom, a zatim kečapom. Dodat ću još malo slatkog punjenja, žele bombone, čokoladu, marshmallow i nutellu naravno. Da, to je to. Moj burger je spreman. Svaka mi čast. A šta je to uradila? Kakav je to burger? Dobro, ne zanima me. Sad ću pokazati kakvo treba biti punjenje. Tako će biti mnogo ukusnije. O, da, divno. A šta je kod vas, bako? Dakle, nastavit ću. Tanko ću iseći krastavac i šargarepu. Ja ću imati burger od povrća. Kakva pljeskavica. Baš lepo miriše. Vreme da sastavim burger. Eto, sigurna sam da ću imati najlepši burger. Okej, sad ću izabrati pobednika. Probat ću prvo ovaj. Wow, baš je dobar. Mnogo mi se sviđa. Svaka čast. Idemo dalje. Kakav je ovo burger? Izgleda čudno i dosadno. Kakav je ukus? Ne, to je baš ružno, ne sviđa mi se. Čekajte, a šta je ovdje? Izgleda jako čudno. Ukus? Neočekivano, ali svidjelo mi se. To je pobednik. Čestitam. Da, pobedila sam. Svaka mi čast. Hajde da organizujemo kulinarski izazov. Evo vaš prvi zadatak. Šta? Ništa ne razumem. Morska tema, to je zanimljivo. Može se smisliti puno toga. Napravit ću za Miley šarenu tortu od šarenih slojeva testa. Bitno je premazati svaki sloj kremom. Stavit ću što više da bi torta ispala lepa i sočna. Odlično mi ide. Perfekto. Ostalo još malo. To je to. Zatim ću dodati slatki sastojak u fil. Jop, ovaj voćni fil će se sigurno dopasti Maloj. Izgleda mnogo dobro. Pogledajte, plavi je kao morska voda. Sad ću ga lepo razmazati. A vreme je da nacrtam lepe alge. Odlično mi ide. Na redu je keks. Treba ga izmrviti. Uradit ću to u blenderu. Ajoj, šta se dešava? Bako, u pomoć! Jao, šefe, smirite se, sve u redu. Dišite. Da, uvek mi se to dešava kad uključujem blender. Dakle, vreme da i ja spremim za malo ukusno jelo. Prvo ću napraviti ovakve lepe kuglice od lubenice. Stavit ću ih u koru, a zatim ću dodati grožđe unutra. I što više bobica. Divno. A od drugog dela mogu iseći školjku. Pogledajte, moja kornjača je spremna. Ostalo još par dodira i to je to. Zar to nije genijalno? Wow, bako, svaka čast. Dobro, dobro, upravo si. Vreme je da ja spremim nešto. Ja ću koristiti žvaku. Baš je ukusna. Obožavam žvaku. Treba je dobro prožvačiti. A sada mogu napraviti šta god poželim od ovog. Sad čekajte još malo.
O Bože. Neka hvala. Ma daj, bako. Sad ću napraviti od ove žvake prelepu hobotnicu. Umorio sam se da žvaćem. Ostalo je dodati par detalja. Koristit ću plavi prah Stardust. Neverovatno. Pogledajte moje remek delo. Bako vidi. Jao, to je neki monstrum. Fuj. Šefe. Je li to prava ajkula? Jao, jadna baka. Ajkulo, ne brini, ti si divna. Dakle, stavljam glavu ajkule na tortu i to je to. Da, tu sam. Prijatno. Wow, kako lepe torte. Ajkula. Pa to je Phil. A ajkula nije prava? Neverovatno. Ne mogu da verujem. To je mnogo dobro. Sad ću probati. Ukus je fantastičan. Šefe, vi ste genije. Wow, a torta je šarena. Bravo. Mnogo mi se sviđa. Ok, vreme je da probam bakin desert. Liči na veliku kornjaču. Wow, to je lubenica. Obožavam je. Baš je slatka i sočna. Oduševljena sam. Čekajte, je li to hobotnica? A zašto je tako ligava? Samo mi nemojte reći da su to sline. Pobedila je baka. Jel da? Super. Tako sam gladan. Hoću da mi napravite sendvič, jel može? Hajde, verujem u vas. Iznenadite me. Važi, ja ću napraviti slatki sendvič. Prvo ću istopiti žvaku. Ja koristim samo roze žvaku. A sad mi treba vatra. Da! Vreme je da istopim ove žvake. Odlično mi ide. Miley, to je opasno. Šta radiš? Stavi barem kacigu. Da, tako je bolje. Hvala, bako. Skoro sam završila. Eto, žvaka se istopila. A još imam vafle. Bacit ću na tanjir. Tako je. A sad ću sipati žvaku. To će biti punjenje. Imat ću nekoliko slojeva. To će biti jako ukusno. Zanimljiva ideja, Miley. Ja rendam sir. Treba ga obojiti. Uradit ću to uz pomoć povrća. Da, to je prirodna boja. Pogledajte, napravila sam zelenu boju. A sad ću napraviti crvenu. Eto, ispalo je divno. A sad mi treba hleb. Evo ga. Napravit ću rupu unutra. A sad ću sipati sir različitih boja u sredinu. Tako je. Sve spremno. Stavit ću svoj sendvič u toster. Šta je to? Jao, izvinite. Nisam hteo da vas uplašim, bako. Neću više raditi tako. Treba iseći krastavac. Da, tako je. A sada paradajz. Odlično mi ide. Zatim šunka i ketčap. To će biti jako ukusno. Zatvaram sve lepinjom i to je to. Sada ubacujem i jezik od šunke i oči od maslina. Napravio sam zmiju, pogledajte. Bako, hvatajte. Ne. Hvala ti, draga. Ja sam napravila sliku u ramu. Cvetić od sira. Prijatno, Deni, možeš da probaš. Tu je zmija. Sad ću probati. Ništa posebno. Šta je ovdje? Kako slatko. To je cvetić. Sad ću ga probati. To je sir. Volim sir. Da, sviđa mi se taj sendvič. Ekstra. Idemo dalje. Što je to? Vafle sa nekim sirupom.
sad ću da probam. Pa to je žvaka. Nisam očekivao to. Mogu čak i balon da napravim. Kako zabavno. Rešeno. Miley je pobedila. Ozbiljno? Pobeda je moja, to!